I stalno pričam... Jedno mi je mnogo teško palo nešto što sam gledao u vašoj emisiji, nema veze sa političkim strankama i to me je progonilo 3 dana, mislim da sam to i rekao. A to je upravo bilo oko rada i oko naše kuknjeve, oko naših radničkih prava i tako dalje. 3 dana me je to progonilo. Kad god strani investitori to čuju, dođe im da pobegnu iz zemlje. Dođe im da pobegnu iz zemlje zato što znaju da su tu neki koji bi... Pričate o Juri. Pa pričam i o Juri, ali ne pričam samo o Juri, pričam o principu. Pričamo o tome da prekinemo sa žalopojkama. Ajde bre ljudi da probamo da radimo i da se time hvalimo što smo zaradili i što smo uradili. I da ne kukamo samo jer se time neće promeniti ništa. Time što ćete neko protestuje da gađate nešto, bacate, jer svi geniji gađali toalet papirom. Pa što si bre bacao taj toalet papir? Što si bacao taj toalet papir? Koji sad pogodio sam zgradu. Teško onom kamenu što si ga pogodio toalet papirom. Jesi genij, veliki si stručnjak. Idi bre nosi taj toalet papir nekoj sirotinji bre koja to nema koju ste napravili u prethodnih 20 godina pa da to može da koriste za nešto drugo. Pa suština je u tome. Nemojte da nam terate ni Juru. Juru su doveli neki drugi. Napravili su oni ugovore. Da li ima problema? Pa pustite nas da rešimo, ali vam niko nije rekao da su im dali 2 dana slobodno, kada je trebalo 1 dan slobodan da bude, a onda su ih molili, molit ćemo vas na vaš pravoslavni praznik možda, zato što nam ide velika isporuka. Ne vi, nego zašto vaš ministar nekoj inspekciji nije izašao i rekao? Zato što se svi plaše jer hajka krene. A hoćete da vam kažem da su me zvali... Pa nemojte da se plaše. A nemojte da se plaše. Pa nemojte da se plaše. Pa ko da se ne plaši kad vide kako vičete vi na mene, kako sme drugi da dođe još kod vas. Neće niko da tere Juru, ali hoćemo da vidimo da država brine o svojim građanima. Država brine o svojim građanima, o svojim radnicima. Mi sad razgovaramo sa jednom firmom nemačkom. I ona treba zaposliti 2.500 do 4.000 ljudi. I šta ja sad vama da kažem, da vam ja objašnjam da imam potpunu tuču između moja 3 gradonačelnika. Jer sad oni će da odluče se, ja sam rekao da oni odluče sami, da ne bih ja tu delio pravdu, jer ne znam koji će od njih da me sačeka negde iza ugla zbog toga što je to spas za taj grad, a ova druga 2 će morati da čekaju sledećeg investitora. I sada vam ja govorim o tim problemima koliko znači svakom gradu kada ima Juru. Jer oni se finansiraju, oni mogu od toga da grade puteve, mogu da grade škole i bolnice. Ali to vam niko ne osporava. Pa šta osporavate? Da li država brine o svojim građanima koji rade u toj fabrici? To je pitanje. Nego da im je teško da odu u WC. Ja samo ne znam da li im je teško ili nije, ali to je ono što očekujemo od vas. Dobro, jeste, pa ne idu u WC, nego sede, popnu se na krov pa gledaju u nebo. Pustite bre te priče. Dajte da ne kukamo više. Znam ja ove stručnjake sve. I tako svaki dan možemo. Zašto je najlakše, neko mi je lepo rekao, neki mogu 14 sati da sede u kafiću i da uživaju i da malo kibicuju, da... 14 sati je baš dosta za sedenje u